Стой, сад. Хочу. Значи, я сам ти big brain. Ай, сад ова. Види ова! Види ова, ти шо туче, брат? А, видиш! Видиш колко је то big braining где? Хук, хук! Нем још, не јо. Видиш колко је то била big braining где, ја? Ано фалу да поградим из луа. Ај, као ми одемо, као и стани овој буш, стани овој. А не, не, нис треба. Да, али погледи... Ке, морамо да се врати. Јело сам... Јело сам луа доста времен. Јули, јули! Ulazim, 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 Ubi tog b**a skrenka mrtvog. Triple, triple.